Vo veliki pozdrav svima, moje ime je Sone i dobrodošli bratine u novi klip. Danas igramo Minecrafta i radimo nešto fantastično, jel tako Impe brat moj, jel tako? Halo, halo. Nije, pogledaj mi na glavi, nije. Danas radimo nešto brutalno, brutalno. E pa jes burazero, ali pazi ovo, lajkujte ovaj video, lupite taj subscribe, Impe šta, ajde reci sad. Opalite to zvonce, čeče. Tako je, bolam, idimo. A zašto što ne? E, pa još malo 300.000 subscribera, braćo moja, bolam, pa nije se zancija. Uglavnom Impe, ajde ti reći šta tačno danas radimo, znači čime se tačno danas bavimo, a? Jesam spreman? Slušaj me ovako, a jesi ti spreman da ti kažem? Pa ja jesam. Danas, buraz moj, pod postaje lava. Pod je lava znači. Ali! Au, a? Ajde. Svakih 10 sekundi će se povećavati za jedan blok. Oh my god, jednom će doći gore, dobro da... Pa znači, to će biti napeto, to će biti napeto, velika mogućnost postoji da mi umrimo, jel tako Impe? Ali nećemo, pa logično. Prije svega, braćo moja, znači imamo 5 minuta da se spremimo, što se kaže, razumiješ, da ono, razumiješ, se stekujemo sa blokovima, šta ti ja znam. Čisto, eto, da sebi olakšamo. Također, Impe, moram da nađem hranu, hrana mi je, znači, potrebna, bože, tako da ono, jebi ga, ne smije se biti glada. O, eno svinj, o, gdje ste, braćo? Eno krave, eno i krava, tamo, ma bić, ma bić. Znači Impe, hoćemo li početi, a? Hoćemo li početi? Hoćemo, ugrazimo, slušaj me ovako. Na 3-4 sad ili na odma? Aha, 3-4 sad, hajde, probaj kao. Znači 5 minuta, braću, stan da vidimo Impe koliko je sad trenutno sati. Uuu, 4 sata, braću moja, znači tačno. Znači kad bude 4-5, to je to, gotovo je burazir, znači mi moramo da prestanimo. Zato što lava u 4 sata i 5 minuta počinje, znači onda će biti sezancija. Što ne, malo ćemo taktički igrati, evo igramo zajedno, evo koristimo je crafting table. Gdje, to konjino je jedna, taman da ga ja ne moram napraviti, još uvuti. Impe, šta mi je potrebno, potrebna mi je lopata, šta je bilo konjina? Ma nisam imao dovoljno za sekiru. Znači potrebna mi je lopata, zašto? Zato da uzmem pijesak, ali Impe, pijesak je loš. O, jesam budala. Pijesak je loš. Ja sam lud čovjek. Što? Pa što ne uzmem pikeks, odmah odem dol po kamin. Jo, jesi, jo, jesam i ja budala. Ne, izvinite, braću moja, to je do mene, znači, životam ti kažem, polako Impe, polako, jedan kamen, bravo, drugi kamen. Što ne, znaš šta će nam još trebati? Treći kamen, nije, da pečemo životinje. Impe, uzeo si mi kamen, Impe. Ubište od života. Bježi budalo. Bježi odatle. Bježi gore, penji se. E, šta reče ti malo prije? Šta reče? Ja tebe nisam ništa spomenuo. Šta reče? Pa nešto će... Trebamo napraviti da možemo peći životinje. Impe, daj mi kamen, opet si mi uzao kamen, konjino je ona jedna. Eto ti malo. To. On mene troluje, životam ti kažem. Baci, fino baci. Dobro, bježi kravo, bježi. Ti ovaj, napravljam ono gume. Polako, koji je bila ono gume? Furnes, evo ti još kamena, hajde napravljam. Daj, onda sam baci. Stani, uzeo sam, napravio sam stone ovaj sebi, čovječe, ovaj pickax, razumiješ. Znači, moram otići još po kamena, mislim, moram otići po još kamena. Što ne, ništa od furnesa. Šta je bilo? Zato što imamo ovdje mrkve, imamo svega, životinje možemo sirove jesti. Hajde, što fali. Gdje si je našu? Evo vidi mrkvi ovdje, otkud ja znam. Stani konjino, pa ti hoćeš reći da sam ja sad džaba sišao dole, jel? Džaba. Evo vam pšence koliko hoćeš. O, vidi tu stvari. Vidi mrkvica. Oh my god, ima hrane koliko hoćeš, ništa ti ne. To je dobrota, burazor. Šone, još samo 3 minute. Šone, kad kažeš, šta volam 3 minute. Nemoj mu udarat konjino. Slučajno, viš da udaram. Bježi, uzijeću ja zemlji. Impe, uzijeću zemlji sa lopatom, a? Zemlja je dobra stvar. Dobro, zemlje, Šone, imam 64 mrkve. Koliko imaš mrkve? 64. Otkud toliko konjino onaj? A, Impe, ja sam ovdje zeznuo stvar. Ne, nisam. Imam ideju, Šone. Ali nemamo aerona, rekao da uzmemo vode i da samo pospijemo po lavi. To je to riješen challenge, ali... Ej, jebi ga, burazor. Koliko imamo vremena, Impe? Koliko imamo vremena? 3 minute, dobro je, 3 minute, pa... Aha, dobro. Impe! Još minuta je ostalo, još minuta, moramo biti brzi, burazir. Moramo biti brzi, stani, nešto sam sad htio, ne znam šta sam htio. Ja, ubacili smo, braću moja, također vidite i sam, znači, neku drugu mapicu, eto, čisto, ono, da bude što zanimljivije, razumiješ. Impe, šta nam je potrebno sve? Ja ću sekiru da uzem drva malo. Stani, sekiru, nemoj drva, konjino! Što? Ne, pa zapalit će se drvo konju jedan. Pa neće, valjda brzo. Oće, majmune, nemoj risko, neće onda s tobom. Pa lupit ćeš me, konju jedan. Slušaj, neće ja s tobom ić. Pa nemoj me zežat. Evo ti ovi dvije, mislim, ovaj vid. Eto ti vita.
Eto ti vite, vita, napravi hljeb, ima ja. Ima vita, budalo. Noć pada, burazor, kako ćemo mi po noći? Problema, Šone, pa ništa, šta gotovo, da se radi. Gotovo, obasjaće nema nas, slava, ništa ti. Ma nema drugog, ništa, to je to, burazor. Još kad se nešto spunuje pa nas počne gađa, znači tu će biti problem. Tu će biti veliki problem. Reko torčeve da napravimo, ali ne treba nam. Okej, okay, Zuna je se pojavila, znači Zuna je se pojavila. A šta je se izgleda... desilo među vremenu? Da, stani, stani, pa ma vidim, da, ma vidim da je dan. Braćo moje, ubio me i Creeper. Impe! Impe, evo je lava. Lava kreće, bjež, vrelo, oj, oj, vrelo. To je to, bjež gore, bjež gore, budaletno. Svaki 10 gore, opa, sekundi podam, opa, okrenu se polako. O, evo je, evo je. Bjež, Impe, ovo je sad nešto prebrzo, burazor, šta je? Aj, ovo brzo ide. Pazi polako. Polako, samo, evo imaš materijala dovoljno. Imam. Znaš šta je naša prednost, brate? Što imamo u planinu, znači, čoveče, znaš koliko ćemo štit blokova sam na ovoj planini. Vidi kako se ti penješ, stopno ti kopaj da dobiješ još koji blokić. A smijemo to, jel, smijemo. Pa smiješ, jel smiješ sad Pa dobro, realno pošteno. Znači, realno pošteno, dobro, polako. Ovo brdo je brutalno, znači potrebno nam se ekstra. Pa jes, brate. Vid, lava sporo nekako sad, malo sutra sporo, ide malo gore. Sutra, čovječ, sad će ona. Sad će ona, braćo moja, znači moramo, nemamo druge opcije nego da idemo što više. A pa jel tako, pa ja šta je. Samo gore, samo drva odošliš. Stani, o, gdje, koja drva? Odošao na to. Jo, Impe, imamo problem, Impe. Kakav problem? Gotovo, burazor, ne od nas ništa. Što? Ma mi ćemo umrijeti. Pa zbog čeg? Pa šta zbog čeg, vidi gore, kad dođe lava do gore, burazor, to je to, znači zapalit će drva automatski, gotovo. Znači gotovo. A budali imamo blokove? Ej, ma ja i zaboravio, sud. Impe! Ovo je Šone. Jess. Evo me na vrhu, evo Monteres. Ajde dole si lasi. Što ću dole pao, da evo ja si, ma ja malo sišao bolan, da vidimo. Pado! Ma, Jess pao. Evo je Šone, pao. Evo ga ovce. O, evo i krava, o. Sad one ne smiju nigdje, ide da gurnem jednu lavu, što kako... Evo je gori kad ja ne izgori s njom, je bem ti igricu, bjaži, braću, odlučili smo malo da rizikujemo, razumijete? Znači, kao što vidite, sam približili smo se lavci, znači, ne može nam ništa... Aj gurni. Vidi koliko u lavu nabije... Oj, pazi, izvini, ne, pa nisam tebe... Joj, konju jedan majmunski. Ne, bjaži, eto je lava, Impe. Šone, ako budem sad imao sreće... Šta je bilo? Jel me zezaš da se pomaku? Jaj, koji stiku. Al, šta radi? Ko radi? Amo glupane! Ne! Oj, ubio bi te, Impe. Oj, ovo je bilo, ubio bi te. Da sam umro sad, znači zaklijem te. Nemoj mi se igrati sa životom, Impe. Impe, nemoj se igrati sa životom. Impe. Majmune, majmunski, nemam armora, ništa. Impe, jesi ti svjestan šta smo mi sad blokova izgubili? Znači, bespotrebno. Pa, zbog tebe. Ti iskriv, nisam ja, ti iz mene udario prvi. Impe, nemoj da... Alo, nećeš sad. Sad ću ubiti. Koga ću ubiti? Koga konjim? Aj, pas polako. Neću, koliko imaš srca? Koliko, nemoj da umriš. Ma imam srca, ako odem u lavu, ja sam mrtav. Nemoj, molim te, brate, nemoj, ja nemam, nemoj. Evo ti mrkvica. Koja? Aj sad, aj sad! Nemoj, molim te, nemoj balaganje da igramo po brdu. Nemoj, vidiš, ljudi moji, Impe. Molim. A što me udaraš? Pa nisam htio, pa eto rekao. De, ajde, da hoćeš pad. Ajde, skladimo da ću ja duže da ostanem ovaj živ, već ti. Aj, Šone! Šta neću, šta neću? Poću, bolam. Vidj sad šta ću da napravim. Šta je bilo? Joj, braćo, malo ovaj dok se sjeti nečeg, to ne valja. Šta? Gledaj sad, sačka, opa! E, sad nek mi nešto Bogu Bože lava. Jo, imaš ti još. Nema više. Sad ćeš ti u lavcu, ajmo dole. Ne, ajde dole, budalo. Impe. Ništa od tog. Impe, ajde dole si lazi kad sam te rekao. Možda te nabijem sad. Napište se. Nemoj budalo, skidem više od pola, znači. Oj, šut. Ajmo na vršu. Gdje na vršu, stani. Koza, ovca. Impe, nemoj, tu je zona, burazer. Neka zona je baš. Tu, pe, jel možemo izaći mi zonu? Oj, možemo. Krevet možemo napraviti, budalo. Jao, majmune, koliko imaš vune? Koliko ti imaš? Za sebe. Ja jednu, jebi ga. Evo još jedna. Ajde. Opa, evo još dvije. Ija, šta će desa kodiš? A, izvini. Glupane, glupi, pa što me udaraš? Pa što je, nisam te udario, mislim, ja sam tebe samo... Oj! Ljubim li ti? Nemoj. Dađa! Pa dađa vam se! Nemoj, molim te, nemoj se ljut na mene. Pa dođa. Nisam ja kriv, nemoj! Joj, ovo šta mu radimo? Joj, ja laga trolemo, oho! Joj! Neka! Nemoj, molim te. Nemoj, Impe. Neka. Poubijat ćemo. Umre, glupane. Nemoj, konjina. E, aj sad imam. Ne, gotov sam ja. Ko je gotov?
Ko je gotov budalo? Impe. Impe. Nemoj mač, nemoj mač, majmune. Ajde dole. Ko je stiglo, et ko je stiglo. Koliko ima, koliko imaš srca? Imam pet. Šta? Ne, impe, impe. Ne, braćo moje, izvinite, izvinite, mi trebali ovdje da se uplašimo od ovi lavi, međutim, da, suviše smo, mislim, daleko, razumiješ, da se plašimo. Ali ti skriš, što me zezaš, što si me zezaš? Ti si mene počeo prvi da zezaš. Imam tri, stani, stani. Četiri vune. Šta ima, koliko imaš vune? Evo ti jedna, četiri. Evo ti jedna, dođi ma. Šta dođi će ma. Me, ne zanimaš me, ne treba mi jedna. A ti si mene ovako prvi bio udario, razumiješ, ja sam pao s ovaj. Kontaš? Daj me ubi, hajme ubi koliko se. Ima, koliko imaš srca? Nemoj, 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 molim te, neću više, neću više, neću više. Aj, još jednom dam što jednog ne... Ljudi, moj facecam je se ugasio, ali lava je tu, znači lava je tu, prisutna je. Pusti, facecam, možda sad gubim. Koga? U impe. Kako, kako si nisi pomjerio kad sam te udario? Nemam pojma. Jo, ali imaš sreće, u razoru, znači... O, lava dolaziš, od ja dole, od dole, gdje dole? Gdje je lava? Hajde, ajde, eto i mene. E, slušaj me sad, znači, pusti ovo što smo zezali, zezali. Uzmi, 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 uzmi crafting. Uzmi, dobro, dobro. Joj, taman sam ti htio iskopat blok da ostaneš dole i konjino. Joj, impe, impe, da li je moguć ovaj skok, znači, odavde tamo, a? Koji? Ne, šta radiš, konjino? Ne, bježi od mene. Ajmo pokušat, neću sam. Oćmo pokušat. Neka, ja ne pokušam, ma neću. Ajmo, molim te. Ajde, molim teba. Aj sad, aj skači. Skači, impe. Ne, ne skači su. O, tu ti bio kraj. Tu ti kraj bio. Taman sam mislio. Oj, gotovo je, gotovo. Aj, oj, šut. Aj, oj, drvo će se zapaliti, impe. Nek se zapali, boli me briga. Možda je si zapalilo već. Stan, neću ja još blokove da tro... O, impe. O, evo je, evo je impe. Odeš one. Čez ti još su. Je, jesi budala. Jesi budala čovjek. Aj, tačno sam budala. Pa što si tu uradio? Nemam pojma. Nemoj sad vamo ići, halo. Što? Nemoj, ne! Daj mu ne jedna. Aj, je. Ali kako ljud moj sreće čovjek ima, pa to ne, Alice. Mrš, oj, oj, vid lava. Polako, stavi. Staj. Impe, impe, znaš da sam skontu. Šta skontu? Da imam sam 36 zemlji. Daj malo. Ne, neka, ja imam puno. Nemoj, molim te me, Zezo, daj malo. Daj malo. Ne dam, svega. Nije života mi da. Ne dam ti, Bogam. Koliko imaš? De, nemoj zezat, impe. Mam, 2-3 steka. Koliko volan? 2-3 steka. Nemoj, lažiš. Lažiš, životam lažiš. Impe. A što ti sad nasiđeš dol? Aj, sad svit za ovo, impe. Sad svit. Nemoj, ne. Ne. Joj, ubiš te, impe. Sad se... Ne, još ti mene stić. Jesi li siguran? Aha. Dobro, impe, dobro. Sad ćeš ti da vidiš. Sam sekund. Jedan. Sad ću ja ispod tebe. Ne, ne. Ne, ne, sad ćeš ti da vidiš. Nećeš ti više zezat sa mnom. Tako, sad sam ispod tebe. Znači, odlično. Odlično si. Samo polako. Stani, stani. Hajde, hajde, dođi, dođi. Šta radiš to gore, impe? Bilo bi sad dobro da ako u Fortniteu srušiš mi ovo, ono sve padne. E, ja pa nije te u Fortnite. Imaš drva, što ne, molim te, please. Nemam, što? Molim te, molim te. Nemam, nemam. Zašto? Možda imam, nemam, bro. Imam 7 komada. Imaš, kako nemaš? Imam 7 komada, zašto će? Da nešto napravim. Šta ćeš napraviti? 2... AAAA! Jebi! Ja, ja! Impe, srce seka mi nestade, impe. Ne bil daj više ništa. Daj me vam, daj me baci. Šta hoćeš? 2 komada, haj molim te, haj budimo dobri, 2. Oj, ubiš. Vidca šta ću napraviti. Stan tu. Znači napravim ovo. Šta praviš? Postavim tu, vid, vid sad, sačkaj. Aj, što ne daj mi, u stvari ne treba. Šta, šta hoćeš, gdje mi reći to? E, tako? Ma, jel ti zajebajš ovdje, jel? Nije, boga. A vidi ovo, vidi ovo. Vidi, ja imam cvijet brazer, to je to, stani. Moram ovdje. Šut, moramo praktično. Polako, op, hop. Dobro, e, impe, ja sam siguran. Koliko, gdje malo blokova, brate? Da molim te malo blokova, daj nemoj biti. Koliko pa, nemam ništa stvarno ti kažem. Kako ne imaš, ne lažiš. Evo ti imam, šta hoćeš, čega? Pa šta imaš? Evo ti pola drta što imam, boga mi nemam više. Eto. Koliko je, pola drta? Impe, jel to lavu upu, dobro je, nije. Nije. Evo ti što, evo ti ovaj, pola sam imam. Imam, stajan imam 47, da evo ti. Sad će biti kraj. A te ovdje odalam im. Slušaj me da, hoćeš da te ovdje udari? Nemo. Hoćeš te? Nemo, nemoj, nemoj. Aj, šone, lava! Šut, pa nije valjda sljedeći blok. Ja ću čekat dok ne dođi, znam šta je sad. Taktika uštipak ću igrat. Znači, taktika uštipak, gledaj sad ovu. Polako ti tu, samo. Aj,
Aj, Šone. Šuti, evo Impe. Uzmi. Oj! Hoću preživit. Da li ću preživit, Impe? Molim te, baš upatla me lava. Impe, ne. Kako? Kad si glup? Šta je glupo? Hoš umret. A, umire, tri. Četiri. Ko umire, budalo? Sad. Znaš kad ću umrijet. Moje patke meni pomažu. Šta ti pomažu? Kuk maš blokova. Nema više. Jesi stipsa, Impe. De, molim te, dođi da me... A vidi ovo što je, gledaj, da ti pokažem što. Šta radiš? Šta radiš? Ljudi moji, Šone je riknuo, međutim Impe je tu, Impe je tu. Aj, Šone, Vuna mi ostala, ona će da izgleda. Aj, gotovo. Imam još samo dva kamena, Šone. Ubiš te, Impe. Još samo dva kamena. Koliko imaš, ubiš te. Jedan. Ma ti ne možeš ovdje preživit, znaš zašto ne možeš preživit? Što? Što? Ništa, brate moje, to bilo to sve što se tiče ovog videa, iskreno se nadam da ste vi uživali, ukoliko jeste, ostavite taj like, klupite taj subscribe, posjetite brate Impeta i veliki, veliki pozdrav, Šanta, vidimo se, čujemo uskoro, poj!